Kvalitet životne sredine u autonomnom regionu Xizang na jugozapadu Kine ostao je stabilan tokom 2025. godine uz dobre pokazatelje kvaliteta vazduha i vode, navodi se u zvaničnom izveštaju objavljenom u utorak. Prema godišnjem izveštaju regionalnog odeljenja za ekologiju i životnu sredinu, kvalitet vazduha u svih 7 gradova na nivou prefekture u Xizangu ispunio je nacionalni standard drugog stepena. Udeo dana sa dobrim ili odličnim kvalitetom vazduha dostigao je 99,8%. Kvalitet vode u glavnim rekama i jezerima uglavnom je ostao dobar, a više jezera, među kojima je i Namco, ispunilo je nacionalni standard drugog stepena. Kao važan ekološki štit Kine, Xizang trenutno ima više od 15 miliona hektara šuma, 80 miliona hektara travnatih površina i 8,17 miliona hektara močvarnih područja.